Gospodine Pavloviću, da, izvolite. Koliko ste vremena bez posla? Od 77. godine nadalje. A šta ste po struci, po zanimanju? Hemijski laborant, tehničar i komandir PPZ-a, odnosno čuvar vatrogasaca. Šta očekujete od ovog sajma? Za koju ste firmu konkretno zainteresovani, za koji posao konkurišete? Pa, konkurišem za Securitas Beograd, obzirom da hemijske tehničare ovde ne traže, tako da imam radno iskustvo negde oko 22 godine u službi obezbeđenja protiv požarne zaštite. Imam više intervencija, tako da ne bih sad to, ali imam i pohvale. I nadate se da će to doći do posla? Pa, nadam se, ovo je već četvrti put se javljam ovde, jedan je bilo u Nišu, ali do sada nije bilo. Nadam se da bih sada možda uspeo.